Dobro veče, Ćirilica. Ovo više nema smisla. U ovom svetu ne može više ništa da se sakrije. Živimo u Orvelovom svetu velikog brata i životinske farme. Sve tajne kad tad se doznaju. Uroše, ti si izdavač biografije Juliana Assangea i posetio si ga u ambasadi Ekvadora u Londonu. Kakav utisak je na tebe ostaje? Assange je impresivna ličnost. Ne kažem idealna. Impresivan je po svom značaju, jer je svakako jedan od najkontroverznijih ličnosti savremenog sveta. Ima svoje mane, ima nedostatke, nije sklon kompromisu, nema osjećaja za političke finese, ne ume da se nagodi i zato je u velikom problemu. Mada, moje poslednje informacije od prošle nedelje govore da će epilog uskoro dobiti, kako kažem, jedan happy end i da će on otići u Ekvador. Takve su procene, takva je njegova lična procena, tako procenjuje međunarodna javnost. Šta će biti, vidjet ćemo. On je postao junak našeg doba jer je provalio sve američke tajne, američku diplomatiju. Onda je optužen da je u Švedskoj silovao neke devojke. I treba da bude izručen Švedskoj za silovanje da bi ga Švedska izručila Americi, koja bi ga osudila na doživotnu robiju za izdaju državne tajne. To, nažalost ili na sreću, nije tačno. Naši novinari taj sexual offense, što bi se prevelo kao seksualni prekršaj, često prevode kao silovanje. Inače, naravno da se nije radilo o silovanju, već je to bio dobrovoljni seksualni odnos njega sa dve punoletne žene, što znači da... Tako mlade, a već Šveđanke. Jeste i nema govora o silovanju. Međutim, postoji jedan mali deo u švedskom krivičnom zakoniku koji je vrlo liberalan i vrlo napredan, za nas nezamisliv. On nije upozorio svoje partnerke da će to biti nezaštićen odnos, te po tom zakonu ugrozio njihovo zdravlje. To je njegov jedini prekršaj, mada... Znači, on je pred robijom jer nije imao kondom. Može se reći. A možda je imao, ali ga nije upotrebio. Postaje groteskno, naravno, nakon svega. I najnovi DNK izveštaj govore da zapravo nije bilo ni... što se kaže, ni se od silovanja, nije bilo ničega što upućuje na bilo kakav nasilan čin i on se nada da će švedsko pravosuđe biti nešto razumnije nego što je bilo do sada, da će njegov iskaz, što je njihova obaveza, uzeti u ambasadi Ekvadora u Londonu, a on će nakon toga, kako već zakon nalaže i britanski i međunarodno pravo, potražiti svoj mir u Ekvadoru jer je od pre godinu dana on dobio njihov politički azil, tako da uživa sva prava koje mu daje međunarodno pravo i status političkog azilanta. Je on svestan da je postao istorijska ličnost? Ja mislim da jeste. Možda više nego što je zdravo. Je se ponaša kao neka super zvezda našeg dana? Ponaša se. Ponaša se. Vrlo je, naravno, on je vrlo prijatan čovjek, pristojan, pristojno razgovara, pažljivo sluša sagovornika, što je posebno u Srbiji veoma retko danas, kao što znate. Danas u Srbiji niko nikog ne sluša, svi govore ono što imaju da kažu. Ali je potpuno posvećen svom cilju. To je možda neki mesijanski sindrom, možda nije, vidjet ćemo. Možda mi nismo svesni značaja koji on trenutno uživa i onoga što je uradio za savremeni svet. Je on svestan da je obrukao sve demokratske političare u Srbiji? On je objavio depeše kako oni odlaze u američku ambasadu, kako cinkare jedan drugoga, kako se žale jedan na drugoga, kako pričaju da je ovaj drugi idiot, kreten, kriminalac. Jesi mu ti rekao kakav je on pomor srpske demokratije uradio? Pa mislim da je on svestan toga, nema potrebe da ja podcrtam značaj toga. Mislim da on nije razmišljao o tome. I naravno, ne mislim da se naša politička scena razlikuje od svih političkih elita u širom sveta. Tako je, vidjet ćete u samoj knjizi, to je njegova autobiografija, vidjet ćete u samoj knjizi kako funkcioniše politički sistem u manje razvijenim zemljama, u više razvijenim zemljama. Manje više to je isto. Političari su političari gde god se zatekli. Znači, uvek u svakoj zemlji je važnija američka ambasada nego
zgrada parlamenta, zgrada lokalne vlade i to je tako sada pa ne bih poslije pada Berlinskog zida svuda. U formalnom smislu ne, ali ako govorimo o suštinskom značaju, to možda i bude tačno. Vidjet ćemo šta će se desiti na kraju. U međuvremenu je Assange dobio i takmaca. Pojavio se agencije Snowden, koji sada negdje je pobegao iz Hong Konga, da li u Kinu, na Island gdje se zaputio, koji je objavio još veću senzaciju da preko interneta i društvenih mreža praktično američke tajne službe prisluškuju svakog stanovnika planete. Jeste vi iznenađeni bili kad ste to saznali? Ništa sam, jer ja kad se ukuca recimo Narodna banka Srbije, onda se dobije neki nemački server. Ako se ukuca vlada Republike Srbije, onda se dobije neki američki server. Ti si radio kao šef kabineta nekoliko ministara i ti onda uopšte jesi bio svestan gdje radiš ti. Gdje ide ono što ti kucaš? Pa po platnom listiću ja sam znao gdje radim. Tako da, ali Assange je upozorio na to još pre nekoliko godina. U ostalom, ja ukoliko moram da ga upoređujem sa bilo kim, Snowdena. Ja bih pre Snowdena uporedio sa Bradleyjem Manningom, sa redovom koji je... Koji je omogućio Assangeu da dobije skrivene depozite. To nije dokazano. To su pretpostavke koje... Njemu se sudi. Njemu se sudi, to je pretpostavka koju pospešuje američka administracija. Oni misle da je to Manning doturio njemu. Ali, po čemu je Assange mnogo važniji? Assange je napravio sistem za sve uzbunjivače u svetu. Kod Manninga i kod Snowdena se događa ono što teorija zove trijumf savesti. Oni su radili to što su radili, u jednom trenutku su se suočili sa svim zlodelima koje čini administracija, veliki sistemi, korporacije i onda nisu izdržali to i što se kaže, prosto su pukli i objavili to. Assange se bavi sistemskim radom. On je kreirao Wikileaks koja je najsavršenija platforma za uzbunjivače na svetu. Teorijski, postoji dead drop box, to je kao poštansko sanduče u koje vi ubacite sav materijal koji hoćete da on objavi, da pogleda, da analizira i da na kraju objavi, a sam sajt Wikileaks automatski sprži sve tragove koje vode do onog koji je ubacio to, što automatski štiti i uzbunjivača i štiti Assangea od saznanja komu je to dao, jer njega ne zanima komu daje, već ga zanima ono šta mu daje. Tako da je Assangeov značaj mnogo veći od ove dvojice. Naravno, obojice su veoma hrabri ljudi, posebno Edward Snowden, koji je bio potpuno svestan da će svoj život, lagodan život, vrlo lagodan za nekog koji ima manje od 30 godina, i njegov život je postao pakao. Šta će biti sa njim, ne znam. Lavrov je demantovao da je tražio azil u Rusiji, pominje se Island kao jedna od najliberalnijih evropskih država, nestao je u Kini, gdje se zapravo nalazi, možda ćete vi znati pre nego ja. A je li Assange dobio ponude da prestane sa objavljivanjem tajnih američkih dokumenata? Su mu nudili milione da demantuje ono što je već uradio? Pa ja verujem da jeste. Ne verujem da je to, da su ti pregovori imali tu formu. Mi tebi pare, a ti povučeš dokumenta. To obično ne ide tako. Pogotovo kad čitav slučaj izbije na površinu i bude na naslovnim stranima svih svjetskih medija. Vi kao što znate, u čuvenoj aferi Cablegate nosioci projekta su bili Guardian, uticani Guardian, New York Times i madridski El Pais. U slučaju Snowdena ponovo se pojavlja Guardian kao enfant terrible britanskog novinarstva na koga navodno niko nema uticaja. Da li je to baš tako? Ja nisam siguran. Milane, da li su Assange i Snowden slobodni strelci ili je neko njima omogućio i lansirao ih u orbitu da bi se kompromitovale sve političke administracije po svetu? To je zapravo pravo pitanje slobode informisanja u svetu, kao i onoga što možemo smatramo sindromom Robina Huda. Dakle, jedan čovek hrabar je ustao protiv sila mraka i sad će on da pokaže kako sile mraka terorišu i vladaju svetom. Kad ja sam konkretno u pitanju, ja sam Uroševu knjigu predstavio još pre par meseci
zato što mislim da je važno da ta knjiga izađe, ali o pravim motivima Assangeovim i o pravim mehanizmima kako funkcioniše ovaj sistem imam lične sumnje i nerazjašnjene detalje jer nisam u prilici da razgovaram sa Assangeom. Lično bih rekao da... Šta si rekao Urošu da ga pita? Pa da li je reč o programu? Dakle, da li je Assange deo programa dezinformisanja... Da li je on programiran? Da li je on izmanipulisan? Upravo tako. Njegova biografija je vrlo interesanta. Da li je uopšte svestan šta radi? Ili je neko njega isprogramirao i bacio ga u orbitu? Službe u svetu koje se bave dezinformisanjem vole ljude kao što je Assange. Zato što u nekom trenutku zaista poveruju u svoju misiju. Teško je poverovati da Redov ili, ajde kažem, i Kaplar ili ne znam šta je taj dečko u američkoj armiji ima pristup po svom nivou bezbedonosnog clearance, dakle pristupa informacijama, da podoficir najnižeg ranga ima pristup državnim tajnama, odnosno prepisci između bezbednjaka u ambasadama, jer ovo ne pišu sekretari za kulturu, ovo pišu bezbednjaci iz ambasada, to im je redovni posao koji to šalju u centralu, gde se prave dosija ličnosti, prilika, rade, analitika onoga šta se dešava u određenim zemljama. Dakle, da to sve dođe u ruke podoficira, malo mi je teško da poverujem. Koji se nalazi Pogotovo mi je teško da poverujem da bezbedonosni sistem zaštite dokumenata ne signalizira provalu, odnosno neovlašćeno ulaženje u sistem. Dakle, to mi je malo čudno. A je moguće druga varijanta, da je američka administracija zapravo htjela da svima u lice kaže šta misli o njima? Pa ne administracija, služba vodi taj deo. Naravno, u dogovoru sa nekim političkim... To je samo bitno proceniti da li su... tobožnje informacije stvarne, odnosno one u najvećem slučaju odgovaraju stvarnom stanju, možda malo dorađene, možda neko ime izbačeno. Evo, svi naši političari koji su razgovarali sa američkim diplomatama su potvrdili da su razgovori otprilike tako izgledali, osim da je možda malo nešto dosoljeno. Politika kao delatnost privlači određen tip ljudi, gde je njihov psihološki profil pre svega sveden na nadkompenzaciju. Dakle, to su ljudi koji prvo moraju sebi da se dokažu da vrede, a onda se bave politikom da bi i drugima dokazali da vrede. To je jedan mehanizam psihološki koji nije, da kažem, u normali. Jer samo u Srbiji se ucenjeni ljudi sumnjive prošlosti bave politikom ili je to tako svuda u svijetu? To je pravilo. Pa, niste valjda ludi da pustite čoveka sa integritetom u politiku. Pa, od vremena starog Rima pa do danas vi nemate čoveka sa integritetom koga službe hoće da manipuliš. Ko su osnivači političkih stranaka u proteklih 20 godina sem službe? Šta, okupila se grupa istomišljenika i odjednom dobila i pare? Pošten čovjek nije mogao da bude lider ni jedne stranke. Evo, tu su šefovi BIA, DB-a, ljudi su formirali po 10 stranaka, 4 masonske lože i to je ovako ispalo kao što je ispalo. Politici su potrebni korisni idioti da bi služba mogla da ih ucenjuje. Zato i u skupštinama, imate u proteklih 20 godina u svetskoj politici više seksualnih afera, devijantnog ponašanja, pedofila, dakle, ljudi koji imaju ozbiljne probleme, da ne pričamo ove kleptomane sa lepljivim prstima, koji imaju suženje svesti kad se spomene novac i pristaju na svaku kombinaciju samo da zgrabe taj novac. Dakle, više ljudi tog profila je u svetu u proteklih 20 godina nego u prethodnih 100 godina. Pa dobro, ali nemoj, budi malo nežni, ipak, Milane, da nema politike, čime bi se ti sumnjivi ljudi bavili uopšte? To je pravo pitanje. To su outsideri, životni, znači ne bi imali pravo zanimanje. Ako već nemaju profesiju, mora i za take ljude da se da da nešto rade. Makar nama o glavi, sad nešto će da rade. Većina njih ima jedan iskorak koji je vrlo opasan. Pojavljuju se kao spasioci. Ti znaš da je mesijanstvo jedan korak ka jednoj ozbiljnoj mentalnoj bolesti. Kogod se ponudi za spasioca i da nam pomogne, znamo odmah da će nam upropastiti život. Ne moramo da čekamo.
Dakle, trenutni spasioci ne mogu da budu spasioci ni na bazenu, a kamoli da spasavaju Srbiju. I to je naš problem. Dakle, negativna selekcija u Srbiji je, zbog nedostatka demokratske tradicije, doveo do negativne selekcije najnižeg nivoa. Dakle, svi demagozi, svi najniži oblici ljudske, da kažem, negativne svesti su ovde ispoljeni maksimalno. Službe su dale novac iz crnih fondova i odjednom su se na političkoj sceni preko noći pojavili ljudi koji su se čak i službi otrgli iz kontrole. Služba sad proizvodi nove političare za novu generaciju, a ove će da otpiše... Često su i službe bile šokirane šta su Srbiji radili njihovi Frankenštajni koji su oni proizveli. Na jednom globalnom nivou moguće, neću da grešim dušu, možda je Assange iz sličnog programa. Pazite, ljudi koji dolaze u posed određenih tajni prolaze i određenu obuku. Dakle, nije on bio piljar na pijaci, pa ovaj Snowden, pa odjednom u CIA se bavi poverljivim informacijama. Znači, kroz školovanje i psihološko školovanje je doveden u određeno stanje psihe da kontroliše svoje mehanizme emotivne, da ne izleće, da ne priča sa ženom, sa ljubavnicom, šta radi, da se hvališe kako on drma. A skoče mi u očima što nikad nije legao moguće... u krevet bez dve ženske. Znao što Šveđak. Mislim, ipak je to čovjek od formata. Ja sam očekivao da će liberalna Švedska čak da izbriše silovanje kao krivično delo iz svog zakonika još odavno, još iz perioda seksualne revolucije. Jedino da su dozvolili da budu muškarci silovani, možda bi... Pa i to sve manje. I to sve manje. Dakle, benevolentnost je odlika naprednih demokratskih društava. Nema potrebe da se neko brani. Ne znam zašto se one brane, a i zašto su s njim u provod. Dakle, ta priča me isto sumnjiva. Naravno, moguće je da se Assange negde otrgao kontroli. Otuda pokušaj da bude disciplinovan na ovaj način. Nisu imali bolje rešenje, a ne smeju da kažu da se otrgao kontroli i sad mu traže na ličnom planu neki minus, pa tu da mu poruše ugled, da pokuša koja je nepouzdana osoba, evo siluje devojke, i sad ko će da veruje u njegove izveštaje kad je on jedna devijantna ličnost. Znači, to je jedna igra obaveštajnih službi. A ne koristi kondom, ko će da veruje ovim državnim tajnama? Pa upravo to je poenta priče. Tako da i ovi begunci od CIA, to bože, on je sad odao tajne CIA i pobegao. Znate, vi ne možete da pobegnete, to su one čuvene priče, izađem da kupim cigarete, onda me žena čeka 20 godina da se vratim. Znači, kad hoćete da pobegnete, vi unapred pripremite, teže je pobeći nego izdati, jel? Dakle, u trenutku u afektu vi možete da izdate neku tajnu greškom, namerno, za novac, ili više niste normalni, pa pucate, što kaže u modernom žargonu Uroš. Ali šta hoću da kažem? Čovek koji to svesno radi, prvo obezbedi gde će da pobegne. Svi kriminalci koji, kad počine krivično delo, počne da zmišljaju gde će da pobegnu, budu uhvaćeni za 48 sati. Sa te strane, dakle, taj Snowden uopšte nije naivan dasa i ako je zaista odao neke tajne, sigurno je dobro promislio gde će da se skloni. I sada će da miruje, da pokuša da se stvar slegne, a onda će početi nagodba. E, onda dolazi ovaj deo. Assange je sigurno nuđeno ko je šta. Ne bi se složio da mu nije nuđeno. Znate, najlakše je ponuditi novac. Kad sam pročitao njegovu ličnu biografiju, shvatio sam da je to čovek koji nosi određenu dozu fanatizma. On veruje u ono što radi. Znači, on nije čovjek za posao, nije za tajne službe, veruje. Takvim ljudima je teško ponuditi novac, jer on je upravo protiv establishmenta krenuo, a glavna poluga establishmenta za slabe ljude je upravo novac. Dakle, svi slabi ljudi se odmah prime na novac. Da je neki Srbin na Assangeovom mjestu. A, ne bi prošlo. Koliko bi on uzeo? Trajao bi 5 minuta. Odmah bi se uvatio za male pare. Kad je rađen psihološki profil srpskog naroda 90. godina od strane američke službi, tada je jedna od karakteristika bila pohlepni na male pare. I to smo, nažalost, mi. Madeleine Albright se hvalila da je oboren Milošević sa 70 miliona dolara. A to je pisao u International Herald Tribune 24. septembra 2000. godine na dan izbora u Srbiji. Znači, neprijatelj srpskom DOS-u ne bi to uradio šta su Amerikanci objavili na dan izbora. To čak ni Miloševića televizija nije objavila. Oni su objavili, kaže, očekuje se pobjeda DOS-a,
u kojoj je američka administracija uložila 74 miliona dolara. Na dan izbora su oni to objavili. Danas izbori mogu dobiti sa maksimalno 200 miliona. Evo, to je milion glasača po 100 evra. Jer mislite da ne bi se pojavilo milion... Jeftini su glasovi u Srbiji. 50, sad već i za 20 evra mogu. Sad, nažalost, pada cena, naravno, jer je takva situacija. Ali kažem, dakle, to je surova realnost i sad se mi čudimo kako uopšte neko prisluškuje telefone. Dakle, ovo je jedna prljava civilizacija, mi smo, nažalost, osuđeni da živimo u njoj. Ali evo, recimo, do pojave Assangea i do pojave Snowdena, mi smo napadali nedužne zagovornike teorije zavere u Srbiji. Mi smo smatrali da su to paranoici, iako smo videli da nam rade o glavi već decenijama. Radišiću, i Assange i Snowden su tebi samo dali za pravo. Da, dali su za pravo meni i svima onome koji su nešto predviđali u vezi sa novim svjetskim poretkom, budući da smo još negde, baš kada je počeo da se formira taj novi svjetski poredak, znači negde od 1989. godine, već govorili o tome kako će izgledati novi svjetski poredak. Svima je izgledalo to čudesno. Sada ova priča deluje meni jako paradoksalno i mislim da ima ljudi koji kad gledaju emisiju se smeškaju, evo kaže i oni su upali u klopku. Pričamo otprilike onako informacijno kako nekome godi. Kako gotovo delujemo kao sumnjiva lica koji im je dozvolio da takvu neku emisiju u ovom vremenu kažu, kako je moguće da se obrate narodu i tako govore nekom novom svjetskom poretku gde ima jedan pošten čovjek, jedan novi Robin Hood. Prosto izgleda čudesno da poput onoga što je napisano u knjizi Koža, napisao to Curtio Malaparte, kada je bila u Rimu samo jedna poštena, jedna nevina devojka, pa su se svi čudili toj nevinosti. Tako sad smo u vremenu kada se ljudi čude kada je neko uman, kada neko zna nešto, kada je neko na pravom položaju, kada mu se poklapa njegova umnost sa funkcijom. Kabinet predsjedništva Srbije Borisa Tadića zapošljavao na istaknutim položajima dva veterinara, jednog sa fakultetom, a jednog veterinarskog tehničara. A bilo je tu previše stoke, tako da nisu oni mogli da deluju i nisu mogli da urade ništa za Srbiju. I veterinari i dalje rade svoj posao. Da. Ali u svakom slučaju, evo recimo imamo muzej Nikole Tesle, 7 službenika u muzeju i niko nema veze sa delom Nikole Tesle. Dakle, nemamo ni jednu jedinu osobu koja može da nešto radi ozbiljno u vezi sa onim što je bogatstvo ne samo Srbije i Beograda, nego Evrope i sveta. Šta je valjalo, Amerikanci? Da imamo 150.000 neobrađenih dokumenta. Ratove, zvezda, internet i ozbiljne projekte. A ovo su Srbiji za pokazivanje. Ja hoću samo nešto da kažem, ovo je normalno veče. I ovo što mi pričamo je jako normalno. Normalno u ovom smislu. Još od 509. godine pre nove ere je uspostavljen i građen ovaj poredak koji mi sad živimo. Dakle, 509. godine pre nove ere, kada je još Rimska imperija odlučila da promeni svoj sistem, da više ne mora da osvaja teritorije, nego samo da treba da preuzima druge duše. Da preko tih duša koje su pristale da budu njihovi, preko njih drže teritoriju. I mi sad živimo u ovom vremenu gde naš narod praktično nestaje iz istog sistema, iz istog pristupa po istom programu, nestaje više od 2150 godina. Dakle, već smo na kraju cele te priče, vrlo ozbiljne priče, u kojoj moramo da priznamo da, na primjer, imamo zatrpanu Vinču. Dakle, Vinča je zatrpana, to je najveći evropski otpad na ovoj planeti, a pritom je Vinča izvorište vinčanske civilizacije koje je planetarno važno. Dakle, nije važno za Srbe, nije važno za one koji tvrde da su najstariji. Prvi poduhvat novih vlasti posle 5. oktobra je da taj nuklearni otpad transportuje
u Rusiju. Kažu da je vredeo 2-3 milijarde. Tako je, i nuklearni otpad, još više. U Vinči i nuklearni otpad. To znači da je neko zatrpao istinu. Da nekome na ovoj planeti ne odgovara da se zna... Dobro, evo, kakvi su to knjige donao? Opet si štampao knjige o gostovanju. Pa eto, recimo, Gušenje istine, jedna od tih knjiga. Mislio sam da ćemo više o vladarima ovom planetom da govorimo, pa eto, tu je između ostalog napisano nešto u grupi Bilderberg i u ostalom u svim ovim knjigama sam pisao o vladarima. Je postoje vladari senke? Oni više nisu ni u senci. Mislim, mi njima znamo svima imena, znamo tačno u kojim su grupacijama, znamo tačno gde sede, kada sede, znamo gde se sastaju, znamo ko ih obezbeđuje, na koji način ih obezbeđuje. Mi smo stradali zato što smo im se suprostavili, jer smo otkrili tajnu ko vlada svetom, umjesto da smo im se pridružili. Mi smo srušili jedan grad koji se zvao Žrnov. Gde se sada nalazi spomenik neznanom junaku. To je sad spomenik neznanom junaku. Srušen je, naš kralj je srušio uz pomoć vojske, u dva dana je minirao grad koji je bio šesta tvrđava u Srbiji. Dakle, sad da ih ne nabrajem da dokažem, da znam koje tvrđave imamo. Dakle, takav istorijski spomenik je srušio kralj. Naravno da je bio član tih organizacija koji su posledično napravio Jugoslaviju i sve ostalo što je sledilo posle Josipa Broza, pa imali smo ove globaliste, internacionaliste i ostale, koji su radili po istom tom programu. Dakle, doveli nas dotle da smo očajni, da može neko da nas kupi za tih 100 evra, da može neko da nas rasporedi tako da ne funkcioniše sistem, da ne možemo da se zakonemo u svoje vladare. I isto te kad sarađuju sa nekakvim predstavnicima tamo, to je sve polusvet. Verujte, u grupi Bilderberg tamo nemate ni jednog obrazovnog čoveka sa fakultetom kvalitetnog. Dakle, imate dve varijante. Jedan je da se ponudite da oni vladaju sa nama i tako da vladaju kako vladaju sa cijelim svetom. A bolje da smo se ponudili nego što smo izabrali da nam ovdje propaste život. Eto, uništavaju ekologiju, uništavaju kompletnu planetu, proglašavaju narod za beskorisne izjelice, vladaju tako što izazivaju krize, zato što na svakom susretu se dogovaraju gde će biti sljedeći rat i koga će poništiti i gde će srušiti neku kulturu. Ova sirijska kultura je iznad svega tamo što postoji na zapadu. Sad se spremaju za Siriju. Tako su uradili sa Irakom. Ovdje su kod nas srušili mnoge stvari koje posle niko ne može da obnovi. Nama je uništena infrastruktura toliko daleko što kažu u našu budućnost, da je pitanje kad ćemo uspjeti da izgradimo od onoga samo što nam je srušila ta demokratska vlast Zapada koja stalno nudi neki svoj način života koji bi trebalo sakupiti. Marko, kad je posljednji strani špijun uhapšen u Srbiji? Evo, ti si napisao knjigu CIA u Srbiji, KGB u Srbiji, masoni u Srbiji. Kad je uvaćen neki naš neprijatelj? Pa pre 10 godina. Domaći izdajnik... Pre jedno 10 godina smo u armiji hvatali neke hrvatske oficire, a onda smo pokušali... Ne, uhvaćen je bio jedan Holanđanin, kog sam vidio u dnevniku, koji je kampovao negde, isplavario tarom i uhvaćen je sa nekim nožem s kojim je pokušao da ubije Slobodana Miloševića. Da mu seče glavu i odnese u Hagi. Da. To je bila, kao što su i ove dve priče oko dvojice ljudi koji su otkrili najveće svetske tajne, tako i taj atentat na Slobodana Miloševića sa rđavim nožem iz Holandije, zapravo bila jedna velika virtualna i medijska priča. Ovo čemu pukovnik Radišić priča je zapravo suština promjena kulturne slike na planeti, ali sada to narodi kojima se kultura otima ne vide. Ajmo da se mi sad zabavljamo malo sa Assangeom, sa Snowdenom i sa raznim drugim svetskim tajnama, jer ja verujem, a to i naš četvorica smo svojim prirodnim reagovanjem pokazali, da zapravo ove dve afere neće ništa promeniti. Niko nije dao ostavku, nijedna vlada nije pala pored svih tih otkrivenih tajni, nijedna se država nije odrekla svojih premijera i predsjednika i svojih špijuna, sem tu što je Francuska tražila od Googla da promeni svoju proceduru oko bezbednosti informacija, sve ostalo isto. Ako odete u Cannes na filmski festival, svaki Francuz će da kaže da je to festival američkih hollywoodskih filmova, jer Evropa nema svoju kinematografiju već odavno.
ne isplati se pričati o našim prijateljima, tako malobrojnim prijateljima, kao što su Grci, a to su naši zapravo najveći prijatelji. Tako da su mi došli danas u situaciju da se bavimo ovako ovim senzacijama, a da se u suštini ne bavimo prijateljstvom, suštinom našeg bitisanja, egzistencijom, kulturom i tako. Mi smo jednostavno pristali da budemo saveznici novog svjetskog poretka i zato mi više nemamo špijuna. Mi smo jednostavno sve dali Zapadu. Zapad sve zna o nama. Zna i da smo jajare, da može da nas kupi za male pare, a zna i da su Srbije, kako ja definišem sopstven narod kad se naljutim, da su Srbi mali polupisme narod koji je neko prevario da je nebeski. Mi se stalno bavimo nebeskim pričama, a ode nam država. Jedan naš momak iz dijaspore, sve ovo što je agencije Snowden otkrio kako se prisluškuju putem društvenih mreža svi stanovnici planete, kad je on napisao rat? Mladi Čubrilović iz Australije, Protin sin i genije za kompjuter, je pre 6 godina otkrio da se preko interneta, preko Google i svih tih velikih društvenih mreža i dispečera kontroliše 100% kompletan sistem i sve informacije koje prolaze. Mi danas imamo kompjutere kao čuvare, nisu nam potrebni policajci, imamo opet te računare kao špijune, nisu nam potrebni špijuni da sede u vladama. Jednostavno, dovoljno da u programu upišete zadatu reč, da li je to bomba, da li je to terorizam, da li je to tajni budžet vlade, siva emisija i šta god već, i da jednostavno iz te milijardarske sume informacija dobijate na svoje diskove u arhive po traženoj reči sve ono što vas interesuje. I onda je Obama u pravu kada kaže da, mi smo sprečili 50 velikih terorističkih akcija tako što su prisluškivali čitav svet. Pa mogu, oni imaju 80 satelita u kosmosu i mogu... Dobro, hvalili smo se i mi za vreme NATO bombardovanja kako su srpski hakeri, klinci provalili u Pentagon, u CIA, u sedište NATO-a, u Briselu. Je bilo toga, Radišiću, ti si bio portparol te vojske? Ja sam i pisao tekste o tome u Novom glasniku, recimo bio prvi tekst o hakerskom ratu. Svi su u problemu, bez obzira kako imaju tehnologiju, ukoliko na drugoj strani postoje tako ti mali klinci koji vole da znaju više i čak što kaže pomoću štapa i kanapa znaju da se ubacuju sisteme. Velike probleme imaju i CIA i DIA i svaki veliki sistem sa takozvanim napadima hakerskim. Ulazi se u informacije, naravno postoje zaštitni sistemi, oni su mnogo razvijeni, mi smo tu, prećemo da imamo nekog hakera koji će nešto da uradi, nego što ćemo se zaštititi ili bilo šta učiniti u toj sferi, jer nam država ne samo što ne funkcioniše, nego Ministarstvo odbrane, recimo, nema ni jedan referat koji bi se bavio takvim problemima. Gotovo ni u jednoj dimenziji rata više nismo sposobni da se branimo, jer nam odbrani sistem ne obezbeđuje. Pa mi sad živimo u vremenu da rata više nikad ne bude. Pa ne, to su nama ispričali, mi smo ko mali perice shvatili stvarno. Znači, što je više tehnologije i tehnika prisutna i savremenija, sve kvalitetne, to su samo oblici ratova drugačije. Našu zemlju su davno razvali, sad razvaljuju druge zemlje na našu sreću. Tako da mi ćemo malo... Pa većina zemalja, pazite, to je jako mali broj zemalja koji još uvijek prate, ajde kažem, i teoriju i praksu ratovanja i znaju šta rade, a ovi ostali su već dobro izgubljeni. Ostali su digli bele zastave i predali. Mi sarađamo uglavnom sa onima koji više ne misle da se brane. Gledamo američke filmove i kako FBI i sve ostale nacionalne bezbednostne službe, ima ih jedno 15, jure male ludake, hakere koji provaljuju njihove sisteme. Dejan Radošević, srpski genije za hakerisanje u Americi, kad ih je provalio, posle 6 meseci je dobio posao u FBI. Znači, Amerikanci to tako rade. Sam je provalio FBI i zaposlio ga. Oni su to zaposlili. Zašto? Zato što njima hakeri služe da im provere njihov sistem i kad ga provale, kažu, ovo genije, sjajno, dođi vamo, prodaj nam taj sistem i sad ćemo mi da pravimo zaštitu. Amerikanci se ponašaju kao neka, jel da, viša rasa, jer ta njihova tehnološka superiornost im pomaže da nam prvo prodaju buvu,
i da mi preko, naročito, filmova i TV serija vidimo kako rade njihovi forenzičari, kako rade njihovi kompjuterski sistemi, kako oni buše zemlju u planetu, kako će da idu na Mars i tako nas pripremaju za tu priču i onda će jednog dana i da odu na Mars. Ili će dobro da odglume da su bili na Marsu, a mi ćemo u tome da verujemo. Evo sad, prošlo je toliko godina od iskrcavanja čoveka na Mesecu i tek sada je napravljena jedna televizijska emisija u kojoj su učestvovali i Henry Kissinger i Richard Nixon i svi američki zvaničnici koji su pričali kako one, mi smo kao deca gledali onaj prvi korak Neil Armstronga na Mesecu kada on kaže ovo je mali korak za jednog čoveka ali veliki za čovečanstvo i divili se direktnom prenosu sa Meseca. Tek sad je otkriveno da je zapravo Stanley Kubrick, autor čuvenog filma Odiseja u svemiru, negde u predgrađima Londona snimao one korake Nila Armstronga na Mesecu. Mada je i KGB potvrdio da su Amerikanci bili na Mesecu, a ono što smo mi gledali i divili se, zapravo je bila režija Stanleya Kubricka i to je otkriveno evo sad tek posle više od 50 godina. Jednog dana ćemo gledati hollywoodsku priču o bombardovanju 99. Beograda i shvatit ćemo da su došli da nam otmu ekonomiju, a ne da nas kaze što smo bili loši momci prema nekim narodima dole sa juga. Uništili su nam 100 fabrika naših sa 1 000 000 zaposlenih, danas su napravili 100 njihovih fabrika sa 100 000 000 zaposlenih. Imamo 900 000 000 nezaposlenih, a oni izvlače novac. Znači, to je novi kolonijalizam i ne treba se čudimo. Mi smo ovako ili onako pristali na to, pod bombama. U kakvom uloše mi svetu živimo? Je ovo teorija zavere ili, nažalost, realnost? Kod nas najbolje uspevaju teorije zavere. I govorići pre svega o ovom posljednjem incidentu koji je napravio Edward Snowden, za koga ja potpuno sam ubeđen da je bio trijumf savesti, a nije deo nekog šireg plana ili zavere. A da li možda neke tajne službe iz Amerike namjerno lansiraju likove kao što je Assange, kao što je Snowden, da zaplaše čovečanstvo i da kaže evo mi pratimo svaki vaš korak, mi registrujemo svaku vašu reč, vi nemate odgovor na našu silu, moć i tehnologiju? Naravno da je moguće, ali mi ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo da je jedno ili drugo tačno. Možemo na osnovu informacija da budemo ubeđeni u nešto, a možemo na osnovu verovanja da budemo ubeđeni u nešto sasvim suprotno. I sad, pretpostavljam da je to više deo karaktera svakog pojedinca ko će u šta da poveruje. Assange u svojoj novoj knjizi koju, evo ja, da se pohvalim malo, naša kuća je mala, ali drčna, nova knjiga se zove Cypherpunks i govori, to je jedan gotovo filozofski spis koji je Assange napisao u svom egzilu u ambasadi Ekvadora i govori o suštini interneta, o fenomenu interneta i o budućnosti interneta i o našoj slobodi na internetu. On govori o internetu kao nečemu što je bio generator tehnološkog razvoja, sumanutog ubrzavanja istorije i civilizacije, koji se na kraju pretvorio u pretnju slobodama svih pojedinaca na svetu. Tako da je nešto kao otkriće fizije i fusije kad su napravili atomsku bombu i to je trebalo da bude nešto što će biti motor razvoja savremenog sveta, na kraju je postao samo oružje za masovni pokolj, recimo, Japanaca ili za nešto što će služiti za uspostavljanje stabilnosti. Imamo jedan paradoks da, recimo, u vreme kad nismo imali ovakvu dostupnost informacijama, kad su knjige bile teško dostupne, da je trebalo neko da nam donese knjigu, neku iz Amerike koja se pojavila iz Engleske, iz Italije. Nama su te knjige mnogo više značile, mi smo ih čekali kao humanitarnu pomoć da ih pročitamo. Sada, kad smo otvoreni prema svim informacijama, vrlo malo se čita.
U Srbiji je uvek isti broj nepismenih. I u vreme druga Tita, i u vreme Slobodana Miloševića, i u vreme Srpske demokratije. Zato što to niko ne procenjuje da je problem u Srbiji. Dakle, poželjno imati nepismene... Osim što su u vreme druga Tita, oni koji su bili pismeni, bili su pismeni. A sada, ni oni koji su zvanično pismeni, oni su nepismeni. I oni koji su pročitali neku knjigu ponašaju kao da nisu pročitali ni jednu da bi uspeli u životu. Da bi mogli da plivaju u ovom svetu. Ja se toga plašim da ću sresti ljude koji su manje knjiga pročitali nego što sam ja knjiga napisao, a ja nisam napisao mnogo knjiga. Ali to je problem današnje civilizacije. Sam si rekao, nisu potrebni ljudi koji promišljaju život. Ima jedan svetski obrazac. Ima kako se živi. I šta sad tu neki Srbin da izmišlja, evo, kao radiš i fantazira, otkriva Bilderberge, tajne službe, kako funkcioniš ovaj svet, čuti i slušaj. Problem Srbije je što je kasno kapitulirao. Ovi su, ko je držao do sebe, kapitulirao odmah posle pada Berlinskog zida. I odmah ušao u demokratiju. A mi 30 godina nam trebao da shvatimo da je pao Berlinski zid. Trebamo pragmatično. Treba živjeti od danas do sutra, to je koncept novosvetskog poretka. Kad imaš problem koji se zove glad i opstanak, onda nemaš vremena ni prostora, ni duhovnog, ni fizičkog da promišljaš ozbiljnije stvari. Život se svodi, kao u modernom, ovo je moderno robovlasništvo, se svodi na opstanak. Nisu slučajno ponovo aktivirane priče o eugenike, ima previše ljudi na planeti, ima previše ljudi koji samo jedu, a ništa ne proizvode. Dakle, te priče su stare 150 godina. Poslužile su izvore eugenike SAD, to je jako interesantno. Hitler se vrlo često pozivao, čak pisao pisma nekim velikim eugeničarima američkim pre dolaska na vlast, da su oni njegovi idoli, a te argumente su potezali i nacistički lekari kojima je suđeno u Nürnbergu. Da treba eliminisati hendikepirane, jer su teret društva i ne samo što su teret, nego su genetski opasni za budućnost, za buduće generacije će taj defektni gen da se reprodukuje u budućim generacijama. Dakle, to je bio i argument na sudu. Nije to baš tako, evo recimo, možeš da razumeš, mislim, teško je navlačiti bedu na vrat. Mislim, ja razumem i te bogate zemlje i bogate ljude. Oni se groze te sirotinje koje sve više po svetu i svako bi teo da jede i to je strašno. Čak i ovi naši političari se bi bili ozbiljni vladari da i ne preti ovaj jadan narod koji bi da jede svaki dan, koji bi da živi. I ima neprijatnu tradiciju da vadi vrljiku iz ograde kad mu prekipi. Dobro, ali srećom, ovaj narod je toliko ubijen da čak i ona kletva da će i motkama oterati ovde u Srbiji, to ne vredi. To u nekim ozbiljnim zemljama oni krenu da se bune. I dok je ovde još imalo para u narodu, u slamaricama, narod se buni. Sad više ne može da se buni. A i ukidaju se motkve, ruše se te ograde, motke se vade i čupaju i lože, tako da neće biti ni motke. Radišiću, šta nam spremaju? Da li će oni da se sažale na Srbe, ovi vladari sveta, evo, gaze nas 30 godina? Imamo sreću da živimo u vremenu u kome se sučeljavaju dve ere, era informatike i era nanotehnologije. To je planetarno vredno iz prostog razloga što ljudi, bez obzira što im se plasira, imaju priliku da se osveste i mislim da smo u procesu osvešćivanja. Naravno, ako ljudi shvate ovo kako je... Da se Srbi osveste. Ako se Srbi osveste, nemoj da se, bolje da se ne osvestimo, inače će nas potpuno dotući. Osvestite se ljudi, jer i ovakve emisije im daju priliku za to i čak i kada ovo kažem, narod ne reaguje. Da je ovo ozbiljna emisija, ne bi te ja zvao da gostujem. Nekad, nekad. Ebe, u ozbiljne emisije ne zove. Ajde, kad si bio u nekoj ozbiljnoj emisiji? Nisam rekao da je ovo ozbiljne emisije, ni slučaj. Nemoj da nas neko shvati ozbiljno da imamo probleme u životu. Kaži da se šalimo, da mi ovo pričamo, filmove, nismo mi to teli ozbiljno. Informacije su ipak nezaustavljive. Istina, mnogo je ljudi koji tragaju za istinom.
Znači, sad što se ne izlažu, što su mudri pa ne rade to, to je druga stvar. Ne mislim na Srbiju, ne mislim na Srbiju, mislim na sve ljude. Šta će im istina? Evo, recimo, Slobodan Milošević je obećavao da će istina o Srbiji pobediti kad tad, makar kad nas više ne bude. Ja mislim da Slobodan Milošević ima problema sa obrazovanjem. Da je to jedan od ljudi koji je bio umišljen da nešto... Dobro, on sad deluje gospodin čovjek za ove koji su došli posle nje. U svakom slučaju jeste. Ja sam mislio da on najgore. Ne, to nije... A ovi kad su došli? Ne, ja sad govorim o onome šta će biti, jer smo tako nešto počeli, jel? Šta očekujem? Dobro, nemoj baš do kraja. Postoje dve stvari koji su... Treba gledaju emisiju do kraja. Postoje... Samo onako, bolje slaži nešto. Jer ovo je vreme sveopšte laže. Kogod laže, evo taj popularan. To ne znaš dok će stići. Evo, da ja ne bih rekao, to je sve rekao Marić umjesto mene, mislim, inače bi to ja rekao. Ali jako važno, dakle... Evo, ti reci onda istinu, ako ne možda se uzdržiš baš, ti reci istinu, nadam se da ti niko neće slušati. Kaže, naš narod samo nam Bog može pomoći, to je druga varijanta izlaska iz ovoga. I treće, ono što završaju se jedan period, izuzetno važan period, taj je od 2150 godina, unazad era ribe, ulazimo u eru vodolije. Sve će se promeniti ne u astrološkom... Čekaj, da si astrolog ili si pukovnik INA, portparol vojske koja je pobedila NATO pakt. Nemoj da se brukaš on. Sunčev sistem ulazi u novo sazvežje i novi uticaj energisti se... Uticat će na sunčev sistem i na ljude. A ono što je važno, to su istraživači koji su nastavljači Nikole Tesle, ljudi koji izučavaju Šumanovu rezonansu, rekli su da se menja i frekvencija ili vibracija ljudskog mozga koja je u saglasju i sa vibracijom planete Zemlje. Kako bre ti mozgu govoriš kad je Srbija poslije svega ostala potpuno prazne glave? Ta vibracija, promjena će uticati na svest ljudi. Što znači da ja kao naučnik sam uveren da će uskoro, i to vrlo brzo, zbog istorijski ubrzanog vremena, biti sve više osvešćenih ljudi i da mi ulazimo u mnogo mirniji period. To će se dogoditi, mnogi od nas će biti toga svedoci i meni je drago što to mogu tako da govorim, da ne govorim pesimistički, jer ovo je poredak, ovo zlo u kome mi živimo je upravo... Znači, ovo zlo se trenutno iselilo iz Srbije i sad gostuje u drugim zemljama ta prirodna. To je kraj programa ljudi koji su u takvoj grupi kao što Bilderberg ili u redu lobanje i kosti ili u Evropskoj komisiji, od tih ljudi koji su zbog svoje pohlepe opljačkali ovu planetu, sve prigrabili sebi i odlučuju o našoj sudbini, o tome da li mi treba da živimo ili ne treba da živimo. Taj period je iza nas. Mi smo ti koji ćemo doživjeti ovo što ja kažem. Ubeđen sam u to jer su mnogi naučni pokazatelji na tom pravcu. Marko, ti si upoznao sve šefove naših tajnih službi, te legendarne udbaše. Da je neko na vreme uvacio pukovnika Radišića, jel bi otkrio on za koga on radi? Pa, sigurno bi da bi otkrili, odnosno oni danas znaju za koga Radišić radi, zato mu ništa i ne mogu. Radišić radi samo za sebe i ne ostavlja tragovi za sebe. Sve naše tajne službe od 45. godine, pardon, 44. pa na ovamo su zapravo bile filijale stranih agentura. OZNA je napravljena po kalupu NKVD-a, onako kako je Kominterna rekla, i naš maršal Tito imao svog komandanta iz Kominterne, Stevu Krajačića, koji je zapravo bio njegov šef, a Tito je bio šef svima nama. Onda smo imali 80. godina ulazak Evropske zajednice i Amerikanaca u našu zemlju. Od početka 90. mi postavimo... Čemu pričaš 90. Ti si ozbiljan čovjek, ovdje si napisao te knjige. Kad smo mi rekli istorijsko ne Stalinu, na primjer, čak i u gradskom supu je morao na istaknutom položaju da bude, na primjer, jedan engleski špijun. Jedan američki špijun. Kad uvate nekoga da tu neko se ne izlane nešto što bi moglo velikim zemljama da šteti. Da. Bilo je takvih ljudi? Bilo je, naravno. Bilo je, ali Tito je posle pomirenja ljudima oprostio i nastavio dalje da radi. Jednostavno, on je napravio most između dva sveta, istoka i zapada, naplaćivao je dobro mostarinu i kao veliki mason, odnosno veliki brat, radio je i sa jednima i sa drugima.
ali onog trenutka kada je izrastao lidera trećeg sveta, napravio svoj pokret između istoka i zapada, prestao je da bude miljenik Moskve, Londona i Vašingtona i onda su počeli da ga ruše i prvo je zapravo KGB, odnosno Kuba i svi prosovjetski članovi nesvrstanih, odbijali da glasaju na samitima za Titovu podršku. Ali Tito je imao sreće i mi smo imali sreće da je on umro u vreme grace perioda, kad nisu naplaćivani ti dugovi. Evo, ja sam čitao, izašli su sad u Zagrebu memoari predsjednice jugoslovenske vlade Milke Planinc, koje se ovde niko ne sjeća, koja je poslije Titove smrti se našla u istoj situaciji u kakvoj se nalaze današnje vlade u Srbiji. Znači, kad ti dođu na pregovore MMF, Svetska banka, i kad kažu zamrzavaj plate, zamrzavaj penzije, štedi, uvodi slobodnu konkurenciju. I mi smo tad isto imali ovako programe stabilizacije, reforme, i koje su nas dovele do potpune propasti one Jugoslavije. To je kao da se ništa nije promenilo. Pa mi smo kao zemlja na rastavci tri kontinenta, sa kućom u sredini koju uvek kad neka vojska naiđe, počisti, sruši krov, odvali tarabu, neku motku, vrljigu, razvali vrata i tako dalje. Mi smo uvek kad se menjao svjetski sistem... I naša greška je što nismo otvorili vrat. Otvorili vrat ili naplaćivali putarinu. Nego smo zatvarali vrat, a onda je prolazio ko je teo. Ili putarinu naplaćuješ kad dođe, naplatiš kad prolazi, pa nek ruši. Ako hoće NATO, ako hoće Rusi, nek prolazi, ko hoće, nek radi šta hoće, bolje bi prošao. To što se dogodilo Milki Planinc, to se dogodilo Slobodanu Miloševiću. I dok ih je on slušao, sve je bilo dobro. Kad je Milošević prestao da sluša zapadne igrače, onda je... Čekaj, evo reći, ima jedna knjiga ovde tvoja... Onda je srušena. Cija u Srbiji, je tako? Da, Cija u Srbiji. Je šef Cije u Srbiji bio Slobodan Milošević ili neko manji? Ko je bio šef? Pa, glavni šef je bio Voren Cimer. On je bio šef Cije? Jeste, pa posle toga Montgomery. Znači, njih dvojica su kao ambasadori po opisu radnog mesta, šefovi svih 15 tajnih službi koje Amerika ima. Ali neki drugi ambasadori su odlučili da tu funkciju šefa tajnih službi prepusti svom prvom sekretaru ili nekom drugom iz ambasade, a da oni, jer oni su bili više diplomate, a manje politički špijuni. A ova dvojica su jednostavno se uživali u ulozi da budu glavni režiseri drame na Balkanu i da jednostavno komanduju. Na kraju krajeva je Montgomery postao i vlasnik firme za obezbeđivanje i napravio sebi ovde posao i katedru drži i jednostavno čovjek živi ovde, toliko mu se dopala Srbija. Znači, u Srbiji je neko rešio da se uništi vojska, da se uništi policija. I stvorene su te security službe koje su zamena za vojsku i policiju. One štite i bogate ljude i državne institucije i čak naši ministri imaju privatno obezbeđenje i sve te službe koje štite najistaknutije Srbe su uglavnom u stranom vlasništvu. Je tako, Milan? Da, sem jednog ili dva izuzetka, nažalost, mi smo jedna od retkih zemalja u svetu gde strane službe obezbeđuju državne institucije i političare ovog sistema, da ne kažem i ministre i vojne i druge. I ono što je problem, ovde postoje čak i dve ili tri privatne obaveštajne službe sa potpunom opremom za prisluškivanje građana koje to rade za strane službe po principu usluge. A da naše službe o tome ne znaju dovoljno, odnosno... Znači, napraviš privatnu firmu, kad čuo sam da su ti prislušni uređaji jako jeftini. Nisu, to je priča. To recimo jedan kofer, 2-3 hiljade evra i možda prisluškuješ srpsku vladu i imaš sada... To je za privatno prisluškivanje, sistemsko. To je banalizowana priča, nije to baš tako. Ozbiljna elektronska oprema za prisluškivanje košta mnogo više, malo je gabaritnija, mora se instalira u vozila ili u kamionet i tako dalje. Digitalne, znači može da se... A što oni to prisluškuju, kod da nešto pametno imaju da čuju? Pa reč je o ucenjivanju. Dakle, potrebne su informacije na osnovu koji će neko kasnije biti ucenjivan. Eto, to je poenta priče. Da se uhvati neko sa kondomom ili sa... Bez kondoma, sa dve šveđanke, pa da. Pa ne, baš tako opet, banalno... Pa ne, ja ne znam da mi je prisluškuju, ja ne znam o čemu bi pisali srpski tabloidi. Šta je bilo na naslovnoj strani...
Oni to rade radi širenja slobode medija u Srbiji zapravo. Ja ne znam, to više nema tajne službe. Kakva tajna služba, to sve na naslovnim stranama. A nije se znao, ovo su novinari, ovo su udbaši, ovo su ne znam šta, ovo su špijuni, domaći izdajnici, ne znam šta su bili. Sad to sve je pomešano, sad ne znaš ko to za koga radi. Sad i đaci prisluškuju profesore. Jel ima toga? Ima i toga, da. A nekad ih i tuku. A ne, nije zabeležen slučaj da je neki profesor tuko đaka. To mi ovako stari se sjećamo. To profesor đaka ne, ali đaci profesora da. Dobro, to je normalno. To više se i ne objavljaju u novinama. To je ko dobar dan. Pa nama je liberalni kapitalizam. Ne, mi smo, Marko, pregaženi. Mi ne možemo da shvatimo da je ovo nova Srbija. Koje se mi ne snalazimo. Ovo je za druge igrače. Ti si vato neke špijune ovde. Koji je, na primjer, Srbin koji je najviše dogurao u cilj? Đorđe Vujnović, Nikola Stepanović, Ilija Popović. Da se hvalimo, Srbi su osnovali CIO. Srbi su osnovali? Pa što nam nije pomogla, nego nas rasturio? Pa zato što su oni bili američki građani, američki regruti. Znači njima je... Kao vojni obaveštajci su radili. Oni ako su zaposlili u CIO, njima je bila važnija Amerika od srpskog roda i poroda. Pa dobro, ali CIA je dobila kasnije generala Perišića, kako je tadašnji predsjednik Srbije smatrao da treba čoveka da uhvate kao špijuna u Meljaku, gore kod Lipovačke šume, pa su onda vojni obaveštajci i deo vojne frakcije optuživali našeg prijatelja Jovicu Stanišića da i on čovek CIA, pa su neki prozivali Radeta Bulatovića da je odneo diskove sa kompletnom arhivom resora državne bezbednosti u Ameriku. Kako koga izaberu za šefa BIA, on se javi na raport u CIA-u i tamo u Lengvaju odnese neke diskove, ko šta radi. Uporedi dosijeja i tako dalje. I dogovore se da ne diraju jedni drugi, odnosno jedna agentura, druga agentura. Zato mi nemamo posljednjih godina špijune. A kakvi su ti bili ljudi koji su javno radili za CIA-u? Ti si upoznao te naše ljudi. Pa to su bila školovana gospoda. Naprimjer, Đorđe Vojnović je za vreme rata bio baš u Beogradu 6. aprila 1941. I on je ovde završavao medicinu i izbego je, pošto je bio američki državljanin, u američku ambasadu u Istanbul. I tu je mobilisan da bude vojni obaveštajac u Bariju. Jer je Bari bila prva obaveštena baza za kontrolu Balkana, a onda druga je bila baza u Kairu. I on je postao komandant leteće špijunske eskadrile, koja je nadletala i snimala Jugoslaviju i on je kontaktirao sa Dražom Mihajlovićem jer je grupa američkih pilota koja je bila oborena na raznim pozicijama na Balkanu iznad Rumunije, Mađarske, Bugarske i Jugoslavije, padala tu negde po spadobranima po Šumadiji. Naši su ih hvatali, u Praljanima je bio taj štab američkih avijatičara, napravljena je na pista. I oni su spašeni, zato je Draža Mihajlović dobio od predsjednika Trumana orden. Jeste. I oni su tu napravili aerodrom, sa tim avionima su tajno vraćani natrag i Đorđe Vojnović je meni ispričao 1% od te tajne operacije, da je negde oko preko 560 američkih pilota spaseno. Zato je Draža Mihajlović dobio orden, a zato su naši svi ti oficiri nagrađeni bili medaljama i postali narodni heroji Amerike. Kada je Tito došao na vlast, njemu takvi narodni heroji nisu bili potrebni, jer je Rusija gurala svoje narodne heroje da vladaju Srbijom sve do početka 60-ih, odnosno posle pokušaja. A ti rekao, Vojnović, zašto je Draža Mihajlović pušten iz vode? Pa zato što su se veliki masoni dogovorili da je bolje koketirati sa Kominternom, a da je on njima završio posao, im nije bio koristan. Nije pristao da se Jugoslavija deli na Drini, da postoji zapadni istočni blok usred naše zemlje i da jedni žive po ruskom receptu u Srbiji i Makedoniji, a da drugi u Bosni, Hrvatskoj i Sloveniji žive po zapadnom receptu. To se u ostalom vidi po nama. Jesi mogao da shvatiš da mi ništa nismo znali živeći u onoj Jugoslaviji? Pa nismo, zato što su imali virtualno ispisanu istoriju. Pobednici su napisali svoju priču, kao što su i ovi pobednici 90. godina u demokratiji, opozicionari došli i napisali svoju priču
i da bi mi verovali. I oni su uzeli nečije nekretnine, nečije stanove, dobro se udomili, uselili se u Beograd i okupirali ga, kao što su oni 45. pa nadalje došli u Beograd, poterali inteligenciju. Isti kalup je primjen. Ona deca komunizma o kojima sam ja pisao, oni su oslobodili vile na Dedinju od prethodnih vlasnika, neke i od života i tako. A onda su, znači, kao instruktori ovlašćeni, zastupnici istine, demokratije, a onda su to prosjerdala njihova deca i onda su postali oni instruktori američke demokratije, ponovo vile, ponovo firme, znači, ponovo... Znači, zreo si za knjigu Deca komunizma 2. Da, apsolutno. Naravno. Znači, kao što je Ratko Dražević nekada švercovao cigarete i umjetnička dela da bi nabavljao zlatne devize za sistem Josipa Broza. Tako je nastao Genex. Tako je nastao Genex, tako smo i mi 90. godina švercovali ne samo cigarete, nego i alkohol i devize i sve. I drogu. I na kraju i heroin, da, 60 kilograma mesečno da bi partije na vlast imali svoj kapital. I samo se ponovio, znači i u tom poslu, tajnom državnom krijumčarskom, ponovio se recept nekoliko decenija kasnije. I mi smo dobili nove tajkune. Onda smo imali jednog Ratka, koji je tebi pričao kako je živo i kako je postao svetska zvezda, ali nažalost mi smo ovde... Znači to od Ratka Dražića do Šarića, to je ista priča. Ništa se nije promenilo. Jedino ako ih uhvate. Naravno. A meni je Ratko Dražić pričao kad je Tito trebao da organizuje u Beogradu prvi skup nesvrstane. I nisu imali devize. I onda su imali nešto droge, tako. I on je poneo lično, nije verovao nikomu Genex, nego je lično poneo drogu kao direktor Genex. U Njujork dobio 2 miliona dolara, to su tad bile velike pare, i od tih para je napravljen skup veličanstveni 61. godine, da. Pokret nesvrstanih. Ali, eto, on je imao sreće da ne bude uhvaćen. Ovi su bili uhvaćeni Šarići. Ne, Šarići bi trebali da dođu i ti daju ispovest kao što je Ratko Dražević tebi dao ispovest o tome kako... Ali oni neće daju meni ispovest nego svojim drugarima s kojim su to radili. I s kojima se dogovaraju koliko robije, koliko para i to se tako radi. Ali Tito je bio toliko veliki da je on imao svog generala Marka Strunju, kog je slao u Afričke države koje su bile kolonije, da diže antikolonialističku bunu, da ih plaća, da formiraju svoje odrede, kao sve ovo što sad Amerika radi na severu Afrike, gde se neki pobunjenici ruše sisteme. Tako je on, Josip Broz, sa svojim tajnim generalom formirao oslobodilačke pokrete po Africi, oslobađao države od dominacije Francuske i Velike Britanije i tako se Tito posveđao sa Francuzima i Englezima. I tako je puklo francusko-srpsko prijateljstvo i posle nam neko bio kriv što nam Francuzi nisu pomogli. Jasno, što su mi iz njihove pokrajine zvane Alžir napravili nezavisnu državu Alžir i oni su ostali bez izvora hrane, nafte, jeftine radne snage i onda su oni došli pa su nam od naše pokrajine napravili. Marko, cijel život se druži uglavnom sa špijunima, nikad pošteni svet. Je ti neko od njih ovako u poverenju, ovako kao neki testament rekao šta će biti s nama? Marko Strunje mi je pričao i rekao mi je da vlast velikih nacionalnih, multinacionalnih kompanija, koje u ovom trenutku drže čitavu planetu, neće dugo trajati. Zato što nešto što ne mogu da kupe velike nacionalne kompanije koje postavljaju predsednike i premijere svih država, to je ne mogu da kupe nacionalni ponos i nacionalni karakter pojedinih velikih nacija. Mi bi prodali taj ponos, ali ga više nema. Da, u te velike nacije mi je Strunje kao ekspert za svetska događanja ubrojao samo Kinu i Brazil. I on smatra da Kina na duže staze, to je u narednih 50 godina, može da bude spasilac sveta, jer ima dovoljno školovanog kadra, ima svoju filozofiju života i ume sa Amerikancima. Jer od kad je Kina dozvolila da Amerikanci naprave olimpijadu i da ulože u nju oko 110 milijardi dolara, od tada Amerikanci više ne pominju Tajvan i ne pominju sve one druge, kako oni to nazivaju, slučajeve kršenja ljudskih prava u Kini, što je bio klasičan pritisak na razne države da ih Amerikanci lome. Jednostavno, sad je
Kina postala vladar američkog kapitala. Jer bez ulaganja, američkog ulaganja u Kinu nema velikih profita. I tu će se nešto okrenuti. E sad mi smo... Ali nikad nije sigurno i ovi analitičari nisu pogodili ništa. Recimo, nijedan kremljolog nije pogodio da će skinuti crvenu petokraku sa Kremlja, da će se srušiti Berlinski zid, da će potpuno jedan novi svet ovladati. Evo, mi smo ovde, kaže, mučena sa Evropska unija, mučena sa Amerikanci, ima alternativa, Evropa nema alternativa, ali ima alternativa, eto, mi ćemo sa zemljama BRICS-a, Brazilu, nema levo, desno, i onda osvanemo, u Brazilu je krenula pobuna protiv fudbala. Da li je to neko moglo da zamisli da u zemlji fudbala izađe narod da se buni protiv fudbala? Dosta nam je više fudbala. Eto, ajde, nikad nismo sigurni. Dok je Turska do pre neki dan pucala od snage i kažemo što mi ne bi ko Turska, čak smo bili spremni da se dobrovoljno javimo u tursko ropstvo ako nas već neće Evropa, na jedan put je počela predstava koja je igrana i na našim prostorima 90-ih, da se igra posle Libije, posle Tunisa, posle Egipta, posle Sirije. Ta igranka je počela i u Turskoj, koja je puna snage, kojoj nije ni potrebna bila Evropska unija, ali nekom, očigledno, jedna moćna Turska nije odgovarala. Čeka se smena generacija. Znači, jedna sirotinja sad zamenjuje onu prethodnu sirotinju. Ako smo imali sirotinju u Brazilu i u Turskoj koje su odrasle na u Brazilu na fudbalu, a u Turskoj na onom njihovom plesu, onda mi sad dobijamo novu generaciju kompjutersku koja je odrasla na igricama, koja misli da je deo planete, da je deo globalnog i hoće da žive, da živi kao ovi u Americi. Zato se oni sad bune, njima dosta fudbala, neće fudbal. Oni hoće olimpijadu, hoće nešto, hoće tenis, na primjer, koji je trenutno najprofitabilniji sport na svijetu. Znači, oni neće više sirotinsku zabavu. To je ozbiljna zemlja. Došla je nova sirotinja koja je malo bogatija, ima dovoljno elektronske opreme na sebi i traži nekakav novi život. Kao što se stvorena i srednja klasa u Turskoj tokom ovog ekonomskog buma, koja se buni, neće islamske zakone aktualnog premijera Erdogana. Znači, hoće da im stavi feređu, oni neće feređu, hoće da žive kao Amerikanci. Svi žele da žive kao Amerikanci, misleći da je to najbolji život na svetu. Pukovnik Radišić nam odgovori, da li je general štab je nas spremao ideju kako da Jugoslavija ostvari američki san? Mada je ona za vreme Titove vladavine bila ostvarila američki san. Je to bilo da? Jako je zanimljiva ta priča, inače, o našem životu gledamo kroz prizmu američkog načina života koji je neka paradigma raja. Ne, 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 nemoj da bude nešto sumnjivo. Ja ne zastupam američki san, ja zastupam talijansku dolce vitu, sladak život, to je nešto drugo. U svakom slučaju... Da se tu zna koga treba da aplaudira. Dakle, definitivno je jako važno da se shvati u kom vremenu živimo i da je ovo mnogo manje važno, ovo što smo pričali o fudbalu i Brazilu, nego ono prethodno, sva pitanja iz ove knjige su mnogo važnije za naš život. Dakle, i to kako je to izgledalo i to ko nadgleda ljude i da li neko dozvoljava da budemo slobodni. A što nas gledaju kad ne znamo ni sami sa sobom šta će? Američka demokratija je simbol slobode. Dakle, kogod misli na američku demokratiju i na američki način života, on podrazumeva da je tamo blagostanje, da ljudi imaju dovoljno da žive, da su slobodni ljudi, da imaju pravo da govore, da imaju pravo da misle svojom glavom, da imaju pravo izražavanja tih svojih misli, da mediji prenose istinu. Evo, u ovoj emisiji je gostovao tvoj kolega, pukovnik Bogi, koji je jedva spasao živu glavu u istom generalštabu gde si ti radio, kad je u nekom tekstu u stručnom časopisu čiji si ti bio urednik uspeo da ti podmetne rečenicu da i Amerikanci lažu. Je to istina? Ja mislim da Bogi nije nikad napisao ni jedan tekst u mom časopisu. Mislim, ne znam da je napisao. U Vojsi je on napisao. Napisao je listu Vojska i nije mogu meni da poturi, pošto sam ja bio glavni odgovorni urednik vojnog dela.
niti tu vrstu tekstova ja nisam objavljivao, tako da to je nemoguća misija, što kažu. Ali hoću da kažem da je jako važno da razumemo koja vrsta je napada na ljudski rod. Ovo nije napad ni na Srbiju, ni na Evropu, ni na narod, nego kompletan ljudski rod. A što nas napadaju kad su nas sveli na šaku jada? Šta još hoće? Ako govorimo o srpskom narodu, da, onda treba samo dve naučne stvari reći. Opet moram da... Inače, ne bih govorio o naučnosti da nisam prozvan. Dakle, dve naučne stvari. Postoji istraživanje humanog genoma. On je završen negde 2003. godine. 2000. godine još su objavljeni rezultati o tome da je najstariji gen na Balkanu, da je najstariji gen praktično u Podunavlju i da je taj najstariji planetarni gen praktično na području Vinče, odnosno Lepenske. Ja, izvini da nije neki lapsus, jesi rekao gen ili gej? Najstariji gen. Meni više odgovara da sam rekao gen. Ne, ja sam mislio da se ti prilagodio o novom dobu, sa paradom ponosa i tako. Jesi na pravu da si izdo one oficirske... Da, hoću da kažem, zašto je to važno? Zato što kad bude se dokazalo ono što piše Anatolij Kljosov, to je američki naučnik ruskog porekla, a govori o genealogiji, mislim da će osvešćivanje dobiti jednu novu dimenziju u smislu da će mnogi narodi koji su napadali ovaj prostor i nešto radili sa nama biti svesni da su se otuđili od sopstvenog naroda, dakle od onih koji su i od toj prve kulture, od ovoga, recimo, evo ovdje je jedna tabela na kojoj su prva pisma, od Vinčanskog pisma pa novamo. Slušaj, preskoči jedno 2000 godina, pa ajde, sad radimo sad. Ne, važno je to iz prostog razloga. Ne, mi smo znali da se snađemo u istoriji, ali sad nešto se ne snađe. Danas kada se izučavaju, ako to rade ozbiljni naučnici, izučavaju lingvistiku, pismo, jezik, oni mogu da shvate koliko smo mi svi povezani. Da nas gaze zato što smo narod najstariji. Pa između ostalog i zbog pisma, ako ne zna takve stvari, on treba da zna da su naše naučne, vojno-naučne analize još predratne govorilo o tome zašto nas napada Zapad. Bilo je takvih tekstova. Evo mi... U kome se kaže između ostalog, zbog pisma. Kakvog pisma? Zbog, kako se zove sad, Ćirilica. Pre toga se zvala Kurilica, pre toga se zvala Srbica, pa Vinčansko pismo. 99. napali nas 90. Između ostalog, jedna crtica, jedna teza je bila zbog tog pisma koje smo zadržali i dalje. To mora da ste toliko bili ideološki slepi kod očiju. To je bio skup slepaca u vašem generalštabu. Pa sad je na euru Ćirilica. Jesi mogao da veruješ tad? Ćirilica, to znači da neko i radi nešto, je li tako? Ali je činjenica. Tad je bila alternativa. Cijela Evropa ruši granice, a mi zaratili oko nepostojeće granice. Mariću, da li smo mi svedoci da su postojali... Jeste vi, vojnici, branili vaša odmarališta, vaše stanove, vi ste htjeli da branite Jugoslaviju. Da li smo mi svedoci, mi, naš četvorica, ako vi mlađi, tu ima još i naših godišta ljudi, bili svedoci da su postojali žumberačke Srbije. Da li mi znamo da postoje Lužički Srbi? Da li smo mi svesni toga kako taj narod se sužava, progoni? O čemu pričaš? Pa danas ni Srbi više neće da budu Srbi da bi spasli živu glavu. Da li su Srbi prognani od 1991. godine na ovamo? Da li su prognani sa svojih večnih ognjišta? Pred nama kao svetom. Evo recimo, da je Slobodan Milošević rekao Tuđmanu na vreme, a imali su neki crveni telefon, sad je to priveno. Imali su mnogo sastanaka. Imali su dosta sastanaka, imali su poverenje jedan drugoma. Da je Milošević došao kod Tuđmana i rekao, ja želim da iselim Srbe iz Hrvatske. Tuđman bi rekao, ja želim. Čak bi bio spreman i da plati. E, to je mogo samo Marić to uraditi da je bio Milošević. Ali Marić nije bio Milošević. To je jedino Marić sa takvim načinim rezonom. Milošević naravno ne misli po Marić. Gledao je film Voz bez voznog reda. Ne, on ima smisla za te stvari. Ima scenarija. Prvo je maštovita. Milane, ja ne znam kako... Dakle, ja ništa ne zagovaram ovdje. Neko nas napada bez razloga. Više u vojsku ne verujem. Ona...
znači, nije htela da brani zemlju i šta, o čemu vi... Koja vojska nije htela brani? Pa vi! Koja? Vi ste se, bre, ceo život... Jugoslovenska narodna armija, Jugoslovenska armija... Ceo život škovali da branite Jugoslaviju, kad je bilo stani, pani, trebao Arkan da nas brani, kapetan Dragan. Gde ste vi bili? Eto, pitajte ti koji su bili šefovi Arkanu i kapetanu. Pa čekaj, bre, Veliku Srbiju nije mogao kralj Aleksandar da stvori sa Vojvodom Stepom Stepanovićem, Vojvodom Radomirom Putnikom, Vojvodom Petrom Bojovićem, legendarnim Vojvodom Živojinom Mišićem, sa međunarodnom podrškom nije mogao da stvori Veliku Srbiju, da je stvori Milošević s Arkanom, kapetanom, Draganom i ne znam s kim. Čekaj, je to moguće? Zašto nas napadaju? Znači, to o ćirilici nije tačno. Vi ste pogrešili u generalnom štabu, jer je ćirilica na euru. Mariću, ja sam istočan. Da smo na vreme se okrenuli i naša ćirilica bi bila na euru, a ne bugarska. Ja sam istočnjak. Da? Da li su istočnjaci u Srbiji ravnopravni sa zapadnjacima? Kakvi istočnjaci? Pa istočnjak, čovjek koji misli da je... Da je istočna civilizacija kvalitativna, da je Moskva treći Rim, je li tako? Pa to više ne veruju ni u Moskvi, a veruju u Beograd. Mislim isto što i Thomas Mann nekad, Luigi Pirandello, Carlo Sforza, oni ljudi koji su predvideli ovo vreme u kojoj ćemo živeti, sve su napisali na vreme pre Prvog svjetskog rata i sve se događa u ovom vremenu u kojem mi sad razgovaramo. Reci nam ti šta će biti sutra, a ne šta će biti kad nas ne bude. I ovi političari pričaju kako će u Srbiji biti, kako će vam biti bolje i to. To se sve odnosi na to vreme daleko kad nas više ne bude. Ne, bit će nas. Hoću konkretne odgovore, precizne, kad će da nam bude bolje. Sutra. Kad se osvestimo. Da se osvestimo? Da. Pa mi smo mislili da smo bili osvešćeni dok smo ove gluposti radili i dok smo napravili pakao svog života. Nismo bili osvešćeni. Jesmo bili osvešćeni? Kad? Kad smo izvršili kolektivno samoubistvo. Sam si rekao da je ovo humoristička emisija, dakle ja ću tako da ti odgovorim. Ja bih volao da je ovo humoristička emisija, a mnogo me ozbiljno shvataju. Pa... Ljudi misle da si ti vešt igrač i da je ovo koncept koji tebe vadi iz svake situacije. Znači, ako ti kažu što si ti toliko pustio si da gosti pričaju svašta, ti imaš odgovor, pa ovo je emisija zabavnog karaktera. Ako ti neko kaže zašto je ovo emisija zabavnog karaktera, imao si tako sjajne goste pa ih nisi iskoristio, ti možeš da kažeš niste ih pažljivo slušali, oni su između redova rekli sve ozbiljno, a to što je ovo prividno šala, to je samo dekor. Znači, vrlo dobro sebe držiš u poziciji, to je odlika dobrih novinara. Ceo život su me vatali. To je odlika dobrih novinara. A ne pominješ one što ste tukli, samo one što ste vatali. Evo je Marko ovo puši. Jednog dana zove telefon. I kaže, Željko te traži. Ja kažem, koji Željko? Mi smo imali neko kurira Željko. Ja digrem slušalicu. Kaže, ovdje Željko Ražnatović. Kaže, dajem ti još 6 mjeseci života. Onda ću, kaže, da te ubijem. Daću ti, kaže, najveću čitulju u politici, kaže, i održat ću ti govor na grobu. Je li tako bio, Marko? Da, evo. I 2007. drži Arkan sa Đevnijem Di Stefanom preskonferenciju u Tanjugovom centru i pokazuje prstom na Marića i kaže, vidite onog malog tamo, je taj me čitavog života branio tako što me napadao. Ne, nego ja sam preko novina obećao. Kažem, Arkan, ja te sad napadam dok si narodni heroj. A kad te svi budu izdali i pravili se da te ne poznaju, ja ću te tad braniti, kad ti bude teško. To je bila jedna emisija na CNN-u gde je on proglašen prvi put za ratnog zločinca, koju je pravila Kristina Amanpour, i to se pojavi. I onda je on sazvao konferenciju za štampu i okrenuo na mene telefon. Kaže, ti si rekao da ćeš me braniti kad me budu svi napadali.
ja sam tad otišao, o čemu Marko govori, i tad smo se slikali za uspomenu fotografiju, posle on je ubijen. Da, i ja sam tu fotografiju stavio u knjigu Komandant Arkan. Knjige Komandant Arkan, zašto? Da bi imao štit, jer ja sam bio pod naređenjem da će glava da mi se otkine, pa nisam baš verao, velika mi je glava, ali dobro. Čekaj, Marko, što prelažeš ovaj narod već 10 godina? Prvi čovek koga je oteo zemunski klan bio je Marko Opušina prisutni. Za koga su pričali da radi za UDBU, da radi za tajne službe, da je, ne znam, policajac u civilu, policajac u novinarstvu. Marko Opušina napiše jedan tekst u Telegrafu o generalu Boški Buhi. Generalu Bošku Buhi koji je dao intervju pre nego što je ubijen. Gde je on rekao da ne može, on je bio tad šef gradske policije, da ne može da se vodi borba protiv kriminala u taj tako obećanoj demokratskoj Srbiji, dok se ne raščiste sučinski i zemunski klan koji su na vlasti. Posle tog intervjua, general Boško Buha je smenjen sa funkcije šefa gradske policije, stavljen na neku levu funkciju i ubrzo posle toga ubijen pre jednog splava u Beogradu, a prisutni Marko Opušina je otet u Zemunu i odveden u Šilerovu ulicu. Kako se to desilo? U Defense Road. Gde si ti odveden? U Defense Road. Pa tamo je na vlasti bio Čume, a ne Duća Spasoj. Kod Duća sam išao dobrovoljno na intervju i tu mi je Legija rekao, je li Markane, ti si ono napisao Legija izdao slobu? Kaže, Milorade, nisam napisao si izdao, nego si ga predao. I on vadi pištolj, stavlja mi na slepočnicu i kaže, da šta, mogo bi ti da napišeš novu knjigu, da to malo drugačije zvuči. Ja mu kažem, Milorade, skloni taj pištolj. Čekaj, Legija je tebi stavio pištolj na slepočnicu. Pištolj na slepočnicu. Ja sedim sa Dućom i molim ga u Šilerovoj, Duću za intervju i pričam, moj otac je iz Medveđe, Dućin otac je iz Medveđe. To zemljačka veza, južna, kruga. Jes, zemljačka veza, aj ti meni, brate, da, intervju, pa ću ja to da objavim. I tako i ulazi Legija i ja, pošto njima ne tepam po njihovim uličnim nazivima, nego ih zovem kako su u pisanju krštenicu, njemu kažem Milorade, ovo me kažem Dušane i tako dalje. I onda on ostavlja pištolj na jedan Sims i kaže, ma, žena mi je trudna, dobit ću sina. I ja kažem, dobro, fino, ajte, dajte viski. I u tom trenutku, evo, stiže viski, u tom trenutku jedan političar ulazi otuda sa glavne kapije. Je li ministar, predsjednik, šta? Da, političar, visok, ovako, iz mog Zemuna ulazi pravo i ide tamo u drugu kuću, a umeđu vremenu kad se to... Čekaj, ta Šilerova je bila sigurna kuća za srpske političare u to vreme. Gde su dolazili po keš. Centar srpske demokratije. Gde su dolazili po keš. Keš demokratije. Za svoju stranku, da. Da, pa dobro. I tako. Pa i to su živi ljudi. Pa naravno, to je bila državna... Znala plata. To je bila državna policija, državna mafija, sve to bilo njihovo, mislim. Kad se ta Šilerova gradila, policajci iz zemunske stanice policije su obezbeđivali gradnju. Nisam ja to gradio i nije Đinđić to gradio, nego je to policija gradska, zna se ko je bio na vlasti. Pre petog doma. Pre petog doma. To se to uzidalo i bio je tržni centar. Lepa zgrada, mislim. Greota što su je srušili. Čekaj, ti dobro ne otišao u Šilerovu ili si... Ne, tamo sam išao kao novinara. U Defense Road sam kidnapovan, tako što mi je rečeno sutra u 9 da dođeš, ja ću tamo da budem. Jedan moj školski drug iz Aleksandrovca, ja sam gimnaziju završio u Brusu, pa oni u Aleksandrovcu kad dobiju 10 kečeva na polugodište, oni dođu u Brus, pa završi sa 10 dvojki, tako smo se mi pajtašili i znali. Njegov otac je bio komandir milicije u Aleksandrovcu, moj otac je bio komandir milicije u Brusu, pa smo bili kolege i po toj liniji. I pošto mi je, jel da, kolega druga, rekao mi, pa dobro, dok ja tamo, ja dođem, tamo njega nema, ali čovek kaže... A ko te zove? Pa zove me taj školski drug da odem tamo. On je bio direktor Defense Road? On je bio direktor Defense Road. A ovaj gospodin Ljubiša je bio tamo, valjda, vlasnik ili zamenik direktora. Ali direktor nije došao, ali me Ljubiša sačekao i onda mi je rekao... Šta je tebi Čume rekao? Pričaj šta je tebi Buha rekao. A ti si rekao, pa piše u novinama šta mi je rekao. Ja sam rekao, piše u novinama. Ne, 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 on je tebi nabrojao 5 imena šefova srpskih klanova u Beogradu. Onaj što prepodne ima prodavnice, a noću kidnapuje. Onaj što prepodne asfaltira, a noću radi mafijaške poslove. To sam, brate, ja. To kaže čun. Propao mi posao zbog tebe. Nemci pročitali, videli, nisam mogo da uvezem mašine.
čoveče, nema imena, ništa, ja nisam rekao, pitaj Buhu, mislim, a, bio čovek tamo, evo, sad će da posvedoči na interfon, on je čuo da je ovaj tebi rekao, a nisam napisao, ja sam samo uradio posao, napisao tekst, a ko je pustio tekst, pa zna se, mislim, imam ja gazdu, ti imaš gazdu, ne. Gazda je vaš čovek. Da, nisam to rekao. Ali se znaju ljudi. Znaju se. I tako je to trajalo jedno 2-3 sata i na kraju sam rekao, slušaj, dole me čeka taksista, reći će, ušao na novina, neće im plati vožnju, pobega na drugu stranu, ili mlati, ili ja da idem lepo kući. Sreća tvoja što ovde ne dođe moj zemljak. Ajde, beži. I tako sam ja otišao. E, onda me u kolima zvao Dušan Spasović i rekao, brate, jesi izašao živ? Može, ja sam, dođi brzo u Šilorovu da te sakrijemo. Ne, idem na posao. Čekaj, tebe zove Duća Spasović da te krije od čumeta u Šilerovu. U Šilerovu. Čekaj, pa ovo su istorijske stvari. I ja kažem, ba ne, idem ja na posao, doću ja popodne da ti pričam kako je bilo. Ne treba da mi pričaš kako je bilo, sve su mi čuli, sve mi znaš. Čekaj, u tom trenutku Dušan Spasović prisluškuje čumeta u Defense Road. I oni su... slušaju razgovor, direktan prenos u Šilerovoj, kako tebe čume saslušam. Da. Ja ne znam zašto, šta je to njima zapravo, šta je njima trebalo? Sve to. Oni su mogli od ljudi i policije da saznaju šta taj Buha misli i šta taj Buha zna. I oni su znali šta Buha zna. I Buha je ubijen na tom splavu kod hotela Jugoslavije i gledali smo, nažalost, direktan prevoz, prenos njegove smrti ili beka televizije, umjesto da su tu lekari da mu pomažu da mu spasu život. Mi smo gledali kako čovjek umire na travi. Igor Spasov, koji je radio neku crnu hroniku na BK televizije, montirao neku emisiju, čuo je pucnje ispod prozora. Bio je tu, da, u redakciji. I izašao je i snimio mrtvo telo ubijenog Boška Buhe, a onda posle jedno sat je uletela interventna jedinica u moju kancelariju, jer sam tad bio glavni BK televizije, i hteli su da nas hapse, jer smo mi kao nešto očevici, da mi nešto znamo ko je ubio Boška Buhu. Ja sam rekao, pitajte ove vaše koji rade za vas, ukoliko i vi ne radite za njih. Da, to je to. I to nije razotkriveno do dana današnje. Tako da ni meni dan danas nije bilo jasno zašto je ta predstava bila sa mnom nekome potrebna. Jer ja sam, Mariću, kao i ti, novinar, pišem što vidim, što mi se kaže. Čekaj, Marko, ja nisam mogao da ispratim radnju. Toliko je komplikovano za mene. Znači, nisu se samo ministri krili u Šilerovoj, nego si i ti spašavao živu glavu pred čumetom u Šilerovoj. Ne, nisam otišao se sakrijem, ne. Ne, se ti sakrio tamo? Nisam. Je to bila komforna zgrada, ta Šilerova? Ja ne znam šta su išli. Bazen, letnja kuća u sredini i desno kad se uđe, stambena kuća za Dušana, i iza njega u ćošku stambena kuća za Mileta Lukovića, okolo zid 1,80 m visok, sa 12 kamera. Kod ulaznih vrata postoji veliki centar sa monitorima gde se gledaju snimci ti 12 kamera, a ovamo u dnevnoj sobi je bio ogroman trosed, dvosed i jedan televizor, oko njega su bile montirane te video sprave, odnosno ovi ekrani da oni vide. Oni su faktički živjeli u getu. Oni umjesto gledaju neku utakmicu, svi mladi ljudi, oni gledaju te ekrane, ko šeta okolo Šilerove prozora, to je onako zemunski kraj, kraj doma zdravlja. Nisu se hvalili kako im dolaze ministri? Ne, nisu se hvalili, to si mogao sediš i da gledaš. Voleli su Duška Mihajlovića, pa su se hvalili kako su na vezi sa njim. Ej, Brko, dođi malo tim Brkovima da im počistiš cipele. Alo, Brko, vikao je Spasović. I tako, i Paleca sedi. Pa si ti to rekao Dušku Mihajloviću, kome si pisao knjigu Povojenske magle. Pričao sam, Duško je sjajan čovjek. I Malecka čerka Ivana sedi za jednim stolom, piše domaći, na stolu stoji pištolj, na svakom stolu je stao pištolj, gospođa gore na gornjom nivou pegla. I to je to tako bio život. Čekaj, posturbana legenda kaže da je Dušan Spasović tebi rekao da će da otme peglu od žene i da te prepegla tu na licu mesta. Ne, nije mi nikada previti. Nije mi nikada pretio, mi smo imali taj poslovni odnos. Žao mi je samo što mi u jednom trenutku rekao, ja kad sam došao prvi put, donao sam na poklon svoje knjige Dušanu Spasoviću,
Mileta Lukovića nikad nisam tu sreo i video. Ženi sam donao neku drugu žensku neku knjigu i devojčici sam donao nešto za lektiru, neku knjigu kao uspomeni. Onda Mile Novaković mi je posle rušenja Šilerove zgrade pričao, pa da, našli smo mi tamo tvoje knjige sa potpisom, mora i ti da si bio deo klana, koja sam uljudan čovek, donosio sam poklone kod ljudi koji dolazim u gosti. Vre, Marko, dobro, tebe u Sablje nisu uapsili. Pa nisu, jednostavno. Nisu me videli na video snimcima, to me je problem. A tu su bili ovi njihovi, tebe nisu čak ni snimali, pošto si im bio bezan. Pa ništa nisam donosio, ništa nisam odnosio, mislim, to me je problem. I u jednom trenutku kaže Duša Spasović, ej, Markane, daj bre još malo ovih knjiga da dam ovim mojima da čitaju nešto. Koliko ti trebaš? Pa daj jednu desetak. Ja zovem sina, ja sam 200 metara u Meandrima stanujem i kažem, Dušanu, sine, dođi samo vamo do kapije i ostavi knjige i ovi će da unesu unutra. Ne, oni uzmu dete pa ga uvedu unutra, pa ga pretresu. Šta, i tvog sina su uveli tamo? Pa ga puste unutra, dečko donao knjige, bio je beo ko kreč, vratio se kući i rekao, mami, znaš mama, onaj tata nije normalan čovjek. Čekaj bre, Marko, ne samo da se ti nisi opametio, ni Srbija se nije opametio. Mariću, to smo mi. Država je imala sve. Svoju policiju, svoju mafiju, svoje fudbalske klubove, svoje pozorište, svoje operske pevačice, jednostavno sve. Od Tita su nasledili Milošević i ljudi kompletan recept kako voditi državu. Samo nešto nisu shvatili. Ta vrsta jednoumlja krajem 20. veka nije mogla da postoji. Jer je svet već bio otvoren, jer smo mi već imali više od 2,5 miliona ljudi na polju i ljudi su odlazili, čitali, ponašali se drugače. A čekaj, kad će u Srbiji nešto da se promeni? Milošević je teo da bude novi Tito. Mira je htjela da bude nova Jovanka. Posle pobede 5. oktobra, ovi su hteli da budu novi Sloba. I to se tako u Srbiji ništa ne menja i nikako da shvatimo šta je nalog vremena. I ne shvate da taj materijal na kome hoće da grade svoju vlast nije identičan onome koji imao Tito od 45. kada je oslobođenje pa na ovamo. Znači, izrasla je neka radnička klasa, pa je ona dala tehničku inteligenciju, pa smo mi dobili pametnu srednju klasu. Onda je došao rad 90. mi smo uništili srednju klasu i vratili smo se u siromašno društvo. Milošević i radikali su na tom društvu izgradili svoju moć. Ali opet krajem 90. ta sirotinja uspeva da se obogati i ona napušta i socijalisti i radikale i prelazi kod demokrata i kod naprednjaka i kod socijalista. I sad oni su zbunjeni, ne znaju sa kakvim narodom imaju posla. I kad su se moje komši u Zemunu koje su na vlasti ponadale da će, pošto su godinama dobijali u opštini Zemunu koji ima puno ovih izbjegličkih naselja i zovem tajni gradovi jer nigdje nisu upisani, Busije, Plavi horizonti i tako dalje, Grmovac koji nije 12 godina imao struju, tu smo držali narod koji je izbjegao, koji toliko volimo. Oni nisu shvatili da je taj narod krenuo negde na gore i počeo da raste i sada su na izborima sjajno pobedili sa samo 16% glasova. Jer izlaznost bila strašno niska i taj odgovor za nisku izlaznost na izboru u Zemunu zapravo je poruka naprednjacima, ej, mi nismo više sa vama, mi vas ne razumemo. Vi nama ništa niste dali. Mi nemamo čiste ulice, Zemun je selo sa septičkim jamama, Batajnica je najveće selo sa 50.000 stanovnika na Balkanu, nije uređeno, ne mogu da dobiju status opštine. 60% kuća u toj Batajnici nije poreski registrovano i ljudi ne plaćaju porez. Ako hoće da plate, napravili su kuću iz nužde, divlje, na ledini gde su stigli, sad hoće legalno da žive kao građani. Deca su porasla, postala Beograđani. A ti ne možeš, oni ne plaćaju porez. I imaš 200.000, skoro 200.000 stanovnika, a ubiraš neki bedan porez i opština nema od čega da živi. Zašto? Zato što ima jedan problem. Mora da se radi. Mora da se legalizuje milion kuća, mora da se u Batajnici napravi opština, mora da se tamo napravi lokalna vlast, mora ta Batajnica da živi kao Beograd. Teško ono, Marko, ko Srbe bude naterao da radi. Zoran Đinđić je tu ideju platio glavu. Ali neko će valjda i Srbe naučiti da radi. Pa valjda. Ako ih već niko nije naučio pameti. Uroše, da li ima neko šanse da postane srpski Asanž? Pokušaj je ovde sa sajtovima Pištaljka, sa istraživačkim novinarstvom, insajderom. Ipak su
bili uvek u službi. Kao, iako su se hvalili da su oni hapsili ljude, oni su ipak bili na nivou onih policijskih saradnika koje smo mi uvek prezirali u novinama, koji su otišli u MUP po informaciju. Da li postoji mogućnost da se pojavi neki srpski Asanž? Ja mislim da je manje važno da li će se pojaviti novi Asanž. Asanž je, da kažem, svoju istorijsku ulogu već odigrao. Ono najvažnije što je on mogao da ponudi čovečanstvu je to što je podigao širom sveta, kako širom sveta, pa tako i kod nas, tu svest o tome koliko je važno ne predavati se, odnosno biti uzbunjivač. Naši ljudi su po karakteru, po prirodi prkosni, vole da denunciraju. Pa evo recimo čak i nemački guverneri za vreme okupacije su se žalili da Srbi toliko jedni druge špioniraju cinkare da više ne primaju dostavke jednog Srbina protiv drugog. A u Asanžovim depešama koje je on otkrio, još je strašnija stvar kad ministri odlaze da jedan drugo prijavljuju u američku ambasadu, govore sve najgore i nijedan od tih ministara nije diskreditovan u Srbiji. Svi su to ljudi s poštovanjem. Ugledni i bogati ljudi. Ali recimo, nemoguće je čak u Srbiji da se pojavi, na primjer, Robin Hood. Robin Hood je otimao od bogatih i davao sirotinje. Znači, u Srbiji se otima od sirotinje i daje se bogatima se udeljuje. I zbog toga to ovde Robin Hood nema šanse. Ovde ima šanse Super Hik. Super Hik, lik iz Alan Forda. Naravno, koliko je blizak mojoj generaciji i starim generacijama. Ali mislim da kod nas pravi Asanž ne može da se rodi zato što smo prvo tehnološki smo nekoliko tehnoloških generacija iza savremenog sveta, a pod dva, zato što je to još uvek pod kontrolom, pod 100% kontrolom raznih službi, odnosno političkih krugova, i sve što se pojavljuje je zapravo simulacija slobodnog društva. Pojavljuje se samo ono što oni hoće da otkriju, jer ja pustim za Milomira, Milomir pusti za mene, Milan pusti za Marka, a u stvari igru vodi gospodin Radišić. Gospodin Radišić, to je sumnjivo lice. Pa njega je još Nušić opisao u 19. veku. Je li tako? Da. A zašto se nema? Da li je onaj sumnjivo lice Aleksa Žunjić, sreski špijun ili balkanski špijun Duška Kovačevića? Naš kontinuitet, jel? Do danas tu se ništa nije promenio. I gospođa ministarka, sve to ista priča. Kad će Srbi da izađu iz te priče? Pa mislim da je najbolja ova priča gde smo mi uspeli da uđemo u takvu kolotečinu da o Srbima samo ne ružne stvari govorimo. I jedna sigurna konstanta na ovom prostoru. Ja sam izgubio svaku nad. Sad o nama ne govore ništa. Recimo, ono je bilo izazovno kad smo bili, ako već nismo mogli da postanemo najbolji na svetu. I eto, živjeli smo u toj nadi da smo makar najgori. Sad više nismo ni najgori. Ima neki koji su gori od nas. Pa kako ćemo mi dalje u budućnosti? Meni treba taj spisak, jako me zanima. Taj, ti gori od nas, da jednom vidim i te. A šta ti misliš da smo mi dalje najgori? Ne mislim. Nego mislim da prvi put čujem da bi neko uspio da napravi spisak onih koji su gori od nas. I bilo bi mi jako drago da mi konačno progledamo i da shvatimo da nismo najgori. Jer Srbije imaju problem otkad nemaju svoju vlast. Dakle, mi nemamo svoju vlast od tog nesrećnog kralja Aleksandra koji nam je srušio Žrnov. Pa posle toga, posle njega smo dobili, znači posle te masonske kombinacije, dobili smo Josipa Broza. Ne, ja mislim da ovo... Da ne kaže masona. To je uopšte jedna teorija zavere koja... Nije to teorija zavere, to je istina. Neću dozvoliti u ovoj slobodarskoj emisiji da se šire te srpske zabude. Na njih smo potrošili decenije. Srećni narodi su na vreme okupirani od Amerikanaca. Evo vidimo kako izgleda Nemačka, kako izgleda Japan, kako izgleda Kina sa američkim kapitalom.
Kad će Srbija biti okupirana, a ne da nas ovi naši ovako mrcvare i da nas preprodaju Americi? Koji naši? Ovi što mislimo da su naši, što smo mi izabrali da nam pomognu. Milane, da li mi treba da verujemo istoriji koja se uči u školi? Ili istorija neka druga? Da, to je moja omiljena tema i hvala ti što si me to pitao na kraju emisije. Sve ovo što smo večeras pričali, čuli smo sjajne analize i ovo Marko što je rekao sad i Uroš, naravno, je meni pomoglo da sublimišem i neka svoja razmišljenja određene teme. Da shvatiš u kakvoj zemlji mi živim. Naravno da postoje dva paralelna toka ljudskog postojanja. Stvarni tok i lažni tok. Ajde da ga prenesemo na istoriju. Mi živimo u lažnoj istoriji. I naravno da postoji važniji tok, to je taj koji ne sme da se vidi. Jer bi se onda znalo šta nas čeka u budućnosti. Dakle, vekovima, da ne kažem i ovo što je rekao Svetozar, vekovima unazad se fabrikuje i filozofija po kojoj ćemo da živimo i ekonomija se namešta u kojoj ćemo da živimo. Ratovi su ventili za prenapregnute lonce. A danas, kada svet nema viziju budućnosti, i nije vizija svedena na tajna društva. Ovo što mi vidimo kao tobožnja tajna društva su tehničke komisije koje su igra unutar igre. Dakle, pravi igrači izmišljaju kontekste u kojima će svetsko javno mnjenje da kroz lažnu istoriju misli da zna odgovore na suštinska pitanja postojanja sveta. Naravno da to nije slučaj. Duboki su koreni oni koji stvaraju istoriju. Mi smo to danas banalizovali i uz pomoć interneta, svodeći to na tajna društva. Priča je kompleksnija, da sad jednom drugom prilikom, ako budemo ikada pričali samo o tome, moći ćemo da pričamo detaljnije. Dakle, mi smo u hologramu, mi živimo lažni život, vrednosti su nam lažne, nametnuti su nam koncepti koje mi tobože u najboljoj nameri želimo da ispunimo. A oni su simulirani jer pravi koncept je samo jedan, kontrola. Možemo da ga zovemo u geostrateškim, geopolitičkim dimenzijama. Nije robovlasništvo, znate, demokratija je savršeno društvo. Kako vladati Srbima kad oni ne vladaju ni sami sobom? Ajde, ko bi mogao da zavlada Srbima? Ajde. Pa, interesantno je, zaista, Srbi su narod individualac, utoliko mislim da je to naša poslednja linija odbrane. Mi nemamo svest stada i onda nam kažu to je to i mi verujemo da je to to. U Srbiji nikada neće se komponovati pesma Danke Deutschland, zato što ovde još uvek neko od elite političke mora da postavi pitanje kad će Nemačka da plati ratnu odštetu za dva svetska rata Srbiji. Naravno da sad kad imamo političku elitu koja živi u zabludi da je partner Nemačkoj, kad smo već nju spomenuli, zamisli Westerwelle mi je rekao ja sam budućnost Balkana. Kao i svaki dobar zlatni retriver, ne možeš da sad ugrizeš ono koji ti je potapšao po glavi i rekao da si budućnost Balkana. Pravo pitanje bi bilo Westerwelle, je li bre, kad ćete da platite odštetu za prvi svetski rat koji ste plaćali do 1933. godine, a pošto je Hitler prestao da plaća. Milane, u kom vremenu sada smo... Gdje bi nam bio kraj da smo na vreme zapevali Danke Deutschland, a nešto su ovi generali, ovi kvazi srpski intelektualci širili razne fantasmagorije kako se ujedinjena Evropa pretvara u četvrti Rajh i da će ne znam šta da se desi. A pametni ljudi su shvatili ono što Nemci nisu mogli tenkovima, mogli su nemačkom markom, eurom. Ali to jeste bio plan Trećeg Rajha. Oni su već 1943. znali da su izgubili rat. Znali su. I već su se pripremili za ovu fazu koju mi sada živimo. A šta je nama falilo u Ujedinjenoj Evropi da smo ušli kao prva i najrazvijenija zemlja iza gvozdene zavese? Ne. Što nas nisu primili? Otvaramo pitanja koja sad idu predaleko. Živimo u lažnoj istoriji i mislimo da znamo svoju istoriju, ne znamo. Evo, prvo ne znamo ko je bio čovjek koga mi znamo kao Josipa Broza. Znači, to je potpuno jedna neverovatna priča. A ne znamo ni ko je bio Slobodan Milošević. A ne znamo ni ko je ovi danas. Upravo tako. Znači, suština priča je neka druga. Ali nek raspravlja krive drine ko hoće.
Mi smo ovde došli da se zabavimo u ovoj teškoj situaciji. Drugi unesrećuju Srbe, mi ih zabavljamo. Ja ti se zahvaljujem, ja sam uživao. Ja se zahvaljujem na pozivu da uživam u ovoj emisiji. Pa negde, makar da se uživa, makar preko televizije u Srbiji. Ovo je bila Ćirilica.